Ove kuće. Hajde. Dođi da čestitaš reditelju. Šta je s tobom večeras? Vodi me kući. Treba da razgovaramo. Šta si odlučila? Ti znaš šta to znači? Dobro. Molim te, razmisli još jednom. Sutra sam ovdje u 11. Ako ideš, budi tu. Ne. Ja sam ovdje rođena. Ovdje sam završila fakultet, imala sam sreću da se ovdje zaposlim. Tatu. Dobro, imala sam tatu da se ovdje zaposlim. I ti sad tražiš od mene da sve to ostavim, idem s tobom u neku vukojebinu. Trebinje. U neko Trebinje gdje Mečka donosi poštu i svaka kuća ima svoju zmiju, zaštitnicu i sve to zbog čega, zato... Zato jer sam tamo dobio posao. Sve bih ja to mogla da shvatim da za tebe nema posla ovdje. Ali ne mogu da shvatim, dečko neće posao u Beogradu. Je li u pitanju avantura? Ili ti je svega pun kurac pa tražiš svoj pusti otok, bežiš u dobrovoljno izgnanstvo? Nevene, još uvijek se može nešto učiniti, ako se predomisliš. To važi i za tebe. Pa mi smo oboje Beograđani. Oni pravi, rođeni. Beograd je pun Trebinjaca, budalo glupa. Sutra sam ovdje u 11. U Trebinju su ludi za pozorišnim propagandistima. Moći ću da biram između 9 trebinskih pozorišta. Pizdo sebična. Pazi kako voziš. Koliko imaš do Trebinja? Kilometara. Da voziš? 5-6 sati. Znači 8 za normalna ljuda. Budi bez brige. I piši mi, molim te. Jesi bio kod oca?
pusti sada to. Adina? Neću. Ne bih ni ja. Verovatno. Moraš je razumeti. Znači, 2 godine u vodu, buć. Skoro 3. Baš ja da rodim najvećeg tikvana u gradu. Gospod. Idemo. Javi se, dedi. Milašine, idem ja. Hrana, još po nešto. Pazi kako voziš, sine. Ko Boga te moram. Tamo gde sigurno ne ideš. Trebinje. Marinac. Mornarička pešadija, druže. Sa odsustva. Nagradno. Sam sam sebe nagradio. Dva dana. Pobegao sam. Aj, sad pobegao. Evo i tako. Petak, popodne, subota, nedelja. Dok li ideš? Dok li ćeš ti? Dubrovnik. 30 km od Trebinja, meni se čini kao da je 3 miliona. Voli ti ovo. Sjetimo se kad budeš guzio neku Amerikanku. Kada ga zvekneš, a ti pomisli, sad moj drug Žare. Ja sam Žare. Ne. A bojiš se da će da te uhvati? Do sad nisu. Kako ti je u Trebinju? Znaš ti ono... Oj, Trebinje, Trebinje. Kad me vidiš, jebi me. To pevaš kad odlaziš. Jesi bio ti u vojsci? Ne, još. Gledaj, to izbjegneš kako god umeš, znaš. Obavezno. Ako baš ne možeš da isfoliraš, a ti gledaj da ne zagledaš u Trebinje. Jer ti uvek ovako voziš? Kad žurim. Vozim drugačije. Legle bi nam 2 stoperke, a? Odakle su? Iz Rume. I
ti iz Trebinja u Rumu. A znaš kako je, vojniku svi staju. Pa se isplati toliki rizik. Što, nema rizika. A kod kuće budeš par sati. Ma par minuta kod kuće se isplati, vidjet ćeš kad odeš. Nisam ja imao mudo da zagrizem od početka. Moraš da počneš da foliraš čim pređeš kapiju. Inače si usramotka. Da sam izdržao dva dana, sad bi bio kod kuće. Hvala, Lera, majstore. Ovako brzo još nisam stigao. Šta ćeš? Lozu. Samo! Dve loze i pivo. Mnogo su mi dve loze. Za mene je loza i pivo. Biće frke. Znam ih ja dobro. Koriste svaku priliku da nekog prebiju. Utakmica, kafana, sahrana, ne biraju uopšte. Pre neki dan su prebili neke geometri iz Mostara, samo što se jedan glasniji nasmijao. Je slobodno? Izvolite. Odakle ste? Iz Beograda. Baš iz Beograda. A i ti sigurno iz Beograda. A šta tu tebe boli kurac? Pa što si ti, vojnik, tako na kraj srca? Pa ja sam samo teo da te pitam. Evo, nešto se prepirem s Jeranima, pa... Reko, vi možda znate. Kako se pravilno kaže? Moj sestra se jako loše jebe ili moja sestra se jako loše jebe? Kaže se, moja sestra se loše jebe. Ma ne, tvoja sestra se jebe odlično. Evo, pitaj njih. Konobar, piće za ljude. Ljudina si ti. E, imaš 2 miliona na zajem. Čuješ, vraćam 100%. Evo, jebo mater. Čekaj, odveš te u kasarnu. Nećeš ti mene nikuda da odvedeš. Ljudina. Rezervaciju na ime Pendelja. Dajte mi ličnu kartu. Imali ste poziv iz Beograda? Ko je zvao? Ženski glas. Stariji, mlađi? Mlađi. Rekla je da će nazvati kasnije. Soba 212. Kao atelje?
Molim, šta kažete? Kažem kao atelje 212. Koliko ostajete? Ne znam tačno. Najmanje 6 godina. Ja zbuđen je u 6. Izvolite, druže, potporučniče. Prijavi me dežurnom oficiru, potporučnik Pendelj. Razumijem. Druže kapitane, traži vas neki potporučnik, nisam razumio ime.
Koji bezimeni potporučnik, moj Ibrahime. Uvedi ga, daj da ga vidimo. Druže kapetane, potporučnik Pendelj, javljam se na dužnost. O, ti si, brat, suporni. Sedi. Koliko je sati? 27. Ti si novi, a? Pa kako ti se dopada ovde? Nije loše. Ibrahime! Zvali te druži kapitane. Kaži Čačak. Čačak. A, danas je već bolje. Si pio kafu? Turi tri, Ibrahime, ali one tvoje. Brčanske. Razumijem, druži kapitane, vrije vodica. Mislim da si kod mene učete. Vidi mene budali. Kapetan Zarija. Jebike. Nisi se usrećio s prvom službom, ali šta će se. Dobrodošao. Bolje vas našao. Još nije počelo radno vreme. Još 15 minuta. Pa onda zajebi to vi. Koristi to samo u radno vreme. Dvije brčanske. Brčanske, Ibrahime, brčanske. Kaži Čačka. Čačak. Ne, ide na bolje, ide. O, mašala. Kafa ti je za izlazak u grad. I vežbaj taj Čačak, jebeš mu mater. Prvo da popijemo kafu ko ljudi. Posle idemo kod Čače. Alo, kapetan Zare, je li stigo Čače? Javi mi čim stigne, došao novi potporučnik. Ajde. Tako znači. Pili vam se kafu? Pa. Pili smo, druže. Ne bi vi nešto žestoko sveca ima gusilo. Slušaj ti, Zarije. Nemoj da mi pokvariš ovoga momka, čuješ? I nemoj da mi ga upoznaješ s onim svojim svojkama. A ti si novo da se držiš dalje od ovoga Zarije, šuo? On ti ovi kraj, počasni građani u sve birtije. Sve što pjeva i tacu nosi, a suknju ima, polego si, jel? Ja nije možda tako da pokončim. Šta nije, tako znam ja. U svaku ti kafanu on ulazi na crven tepih. Ti si novac s pamet u glavu i od ovoga Zarije ka od kuge. To da mi utuviš. Gdje si smješta? U hotelu. Čuješ li ti ovo Zare u hotelu? U hotelu, on sad ima Mangupsko. Rođe ti je pamet. Gdje je logika, gdje je tu smisao za štednju. Da nas da si seliš. I u kasanu. Za 15 dana čim zastavnik špero i seli, ti se useljavaš. Neće ti pas puno s glave za ti 15 dana. U hotel oca ti Mangupskog. To smo se dogovorili. Ipak ću, druže pukovniče, da ostanem tih 15 dana u hotelu. E, moj sinovac, nikad ti kuću pokrit nećeš. To ti jemči pukovnik Koprivica. Dobro, puštimo sad to. Slušaj ovako. Prvi si batakon. Sad se odmah javi major Đaji. A ovi ti je nekres ođe, komandir Čete. Preuzećeš prateci vodu zastavnika Špera. I to još danas. Nije lijepo, razumira se čovjek pred penziju AK s vojskom. Dalje. Ođe si nov. Pazi kako se ponašaš i s kim se upoznaješ. Od tebe sam čuo sve najbolje, nemoj da mi to useveš. A ti jada moji, ne znaš ko nam je došao. A? Ajde, pokažemo pištolj. Najbolje u klasi razumiješ. Ne lele motka ti.
Mislili smo da ti odmah dam čet. A neka te malo s vodom, neće ti štetiti. Ovići ti sinova za 2 godine komandovat. Pljuni me ođi u brk ako tako ne bude. Nemoj da me će izbrukaš. Lično ću te počerat u ham pjesak. Aj sad tutanje. Da vas u vojicu ne vidim. Nek ti sa srećom. Sinovac, igraš li ti preferans? Ne, druže pukovniče. Onda ga jebem. Aj, pjes. Dobar je kod uši. Njega će mi jedino biti žao kad ode. Gde kad odeš? A ti prvi u klasi imaš pravo da biraš gde se spava u Trebinju. Ti nisi normalno. Što me je pukovnik pitao za preferans? Ćaća, ne pukovnik. Kad kažeš pukovnik, mislim da govoriš o nekom drugom. Obožava preferans, a zastavnik Špero mu je treći. I sada on odlazi, pa Ćaća i direktor gimnazije gube trećeg. Ovde to niko ne igra. Mogao si sam kod Ćaje. Ne ljubimo se baš. Nema veze, moram i onako kasnije da te vodim kod zastavnika Špere. Druže majore, kapetan Zarija Mali, dozvolite da vam predstavim potporučnika Nevena Pendelja. Zašto se vi, kapetane Zarija Mali, niste obrijeli? Bio sam noćas dežurni, druže majore. Pa? Pa ništa. Mislite da vas to opravdava? Kapetan Zarija, u stvari da vas nije uslušao. Vas niko ništa nije pitao. Za 5 minuta javite mi se obrijeli. Razumem, druže majore. Dozvolite da se dalje. Šta ste vi po struci? Oficer JNA ili pravnik? Oficer JNA. Oficer JNA, druže majore. Oficer JNA, druže majore. Pa zašto se onda bavite advokaturom? Preuzet ćete od zastavnika Špere prateći vod prve čete. Razumem, druže majore. Komandir čete vam je kapetan koga ste već imali čas da upoznate i koga ste tako dobro zastupali. Zastavnik Špero je iskusan vojnik i ostavlja vam najbolji vod. Vama kao početniku mora se pomoći. I nadam se da taj uzorni vojni kolektiv nećete upropastiti. Trudit ću se. Niko vam nije dozvolio da govorite. Još nešto, molim vas, skinite te naočare dok razgovarate sa mnom. Slobodni ste. Nisu baš po pravilu službe, ali kakav bi to dele bio bez velikih vrhova. E sad kad odem da šetam unuke po Kalemegdanu, moram u svemu biti dede i pojel. Tako druži, kapitane? Tako je, druži, zastavniče. Ma jedva sam čekao penziju samo zbog unuka. E sad, baba i ja kad odem u Beograd, dobili smo stan. Pomponica, blok 45, nema do Save 3 metra, pa pecarke, pa meredov, pa unuke za ruke, a šta kažete, druži, kapitane? Ma, čerke i zetu ću da ih vodim samo za rođendan. Pa ne morate ni onda. Pa mogu sami da dođeš. Ni sad ti nije loše, druži kaptene. Pa evo, pogledajte, pljunuti deda. Ma nemaju ništa zetovo, osim prezimena. Pogledajte šta sam juče našao u robnoj kući. Šta kažete, druži kaptene, a? Slušaj, idem ja da prilegnem, duša mi spava. Ti imaš telefon, javi se posle podne ako nemaš pametnijeg posla. Zdravo, deda. Dobar vam je vod, vidjet ćete. Sve su to dobra deca. Imam jednog problematičnog, ali nije ni on zao. Hoćemo li? Izvolite, drži, potpunčiće. Pozdrav, daleko! Dan bez mi
zastriče, vod postroje po vašem naređenju. Stroje... To ćemo posto. Razumijem da zastriče. Drugovi vojnici, predstavljamo vašeg novog komandira, potporučnika Nevena Pendelja. Drugovi vojnici, zdravo. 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 Na šta to liči? Nemojte da me sramotite. Drugovi vojnici, zdravo! Zdravo! Što je sad ovo? To vam je Petar. Bio je s nama u vodu. Primetim ja, nikako neobično hoda. Pogledajte. Pa on je hrom. Vidite kako on to veštao, a noga kraće 5 cm. Kako je on prošao regrutnu komisiju, da li on nekog potplatio, ko zna, uglavnom, evo njega kod mene u vod, buć, odmah ga komisija oslobodila. Plako je višao kod komandanta, jebi ga kad su propisi jači od ljudi. Tamo, kod njega na Pešteru, ko nije za vojnika, nije ni za, mislim, nije ni za ženitbu, ni za među ljude, razumete? To što nije titi za vojnika, neću majku da mi bude dika, tako to evo i kod njega. E sad, on piše pisma na Pešter kao da je vojnik. A onaj tamo, onaj Popovski mali, on prima njegovu poštu kad stiže u kasar. Zaposlio se kod pekara, noću radi, danju spava. Toga taj mali Popovski smestio kod zemljaka. E, jedino subotom, kad ovi štrepci izađu u grad, on sedne malo s njima. Ili im nakupuje cigara, donese kifle. Upoznaću vas s njim. Čeka da mu prođe vojska. Petre! Zvolite, druže, sastavniče. Da te upoznam sa drugom potporučnikom. On će od sad biti komandir voda. A hoću li ja moći uz vod koji dosad? Zašto ne? Druže, potporučniče, Bogućanin Petar. Visoko i veliko vam hvala. Da se udalim. Imam nešto u kasarni oko razduženja. Samo izvolite. Ako treba, ja bih se vratio. Nema potrebe. Hvala, druže potporučniče. Zdravo! Desetaru! Izvolite, duh poporučnik! Dajem 10 minuta voljno. Pošalji mi Ninkova. Razumem! Vod, u dve vrste, vod! Ninkov, da se odmah javiš kod drug poporučnik.
Razumem, druže, desetaru! Brže, Inko, šta će vući iz tebe? 10 minuta voljno! Dobar dan. Čudni su putevi, gospodinje. Zar ti nisi u Dubrovniku? Sad ćeš lepo da se vratiš do voda, priđeš, pozdraviš po propisu, pa ćemo onda da razgovaramo. Voljno si. Druže potporučniče, vojnik Žarko Ninkov, javljam se po vašem naređenju. Prvo, ono što si tamo malo pre radio, nećeš više da radiš. Drugo, ono što sam slučajno saznao od tebe i od tebe, neću zloupotrebiti. Treće, obraćat ćeš mi se sa vi, na način na koji se vojnik obraća starešini. Četvrto, na bekstvo kući ćeš zaboraviti. Inače ti dajem časnu oficirsku reč da ću se lično pobrinuti da zaglaviš na vojni sud. Jasno? Možeš li ti mene da puštaš svakih 15 dana kući? Možete li vi, druže potporučniče? Možete li vi, druže potporučniče, da me puštate svakih 15 dana kući? Ne mogu. Vidiš, ja kući ići moram. Moram svake 3 nedelje. Znači, lovac je da lovi, a pretelica da se čuva. Upozorio sam te. Voljno si. Druže potporučniče, dozvolite da se udaljim. Majstor, žurim. Ajde, pusti sad majstor. Aj popi jedno s prijateljem. Fikrete, ti znaš šta general pije? Nemoj. Nemoj, ko Boga te moli. Živjeli, general. Nemoj. Generale. Ako sad uvrijediš svog Jerana Čepira, ovde pismo na pešter dok si rekao to. E jebi ga, general. Ajde dolje da namješne čunjeve. Brzo. Kad mi pjevaš! Čudna bješe ova nova godina. Čudna bješe ova nova godina. Isprosi se, moja draga lijepa. Lakše, bre, brko, ne moraš svaku turu ti da patiš. Aj, Žulj. Brine me Petar. Ne možem da mu objasnim da oni majmuni iz grad ne može da jave na njegovite na pešter da nije vojnik. Još ga maltretiraju. Sve koji den. Pa kako? Kažu da će saznaju adresu. I on je na jednu tičku. On je uplašen. S
strašno uplašen. Kakvi su to ljudi, majku mu. E, ajde uvatimo da i odeljemo Batina. Pa da zaglavimo zatvor. Izgubimo skrećenje. Da oni izbilja uzmu i jave na pešte. Ne vredi. Jebali mu sestru, vukli ga za nos, oteli mu pare, on sve to pušio i još im plaćao piće. Lele, a to su ovi isti što nam tretiraju Petra. Mm. Kako se zove onaj visoki štrkiv, onaj divljak, picar? Čepir. Čepir. Da su tražili da im peva, on bi pevao, jel? Nevjerovatno. Kako ti rekao? Ima ga kad ga pogledaš. Srce, bato, to zecovi nemaju. Kad je gusto, srce ti je najvažnije. Znači, on je stvarno takav kukavica. A šta je to? Prvi dan u Novom gradu da se pobije. Ipak je on vojni u lice. A? To što je on tamo izgutao burazeru, to ne bi pas maslom. Pa da je vojni u lice 1000 puta. Znači, zeka. Ajde, silazi na ladno pivce. Gosta Nevena Pendelja. Hoću, pričekat ću. Mališ to ladno? Ništa. E, da ga jebem. Daj dve loze. Šta se desilo, kapitan? Ma, ništa, ogrebao sam. Ko zove? Ona ista ženska. Nije, ne zna čovjek šta je gore. Kad te žene jure ili kad beže od tebe. Koga nema. Malo pre ste rekli da je tu. Budite ljubazni, poručite mu da ga je zvala Dina. Da, Dina. Hvala lepo. Kako ti se čini? A jebi ga. Pa ko te tera u Trebinje? Ovo uz reku je najlepše što ima u Trebinju. Znaš? Svi je znaju. Mejda. Muslimanka, begovska familija. Otac joj redovno ide na hadžiluk, razumeš? Brat Divljak. Mislim da je nekom obećan. Sedi, sedi. Misliš da ćeš joj se dopasti ako je prebiješ brata? Tako stoje stvari, druže potporučniče.
ličnu kartu. Šta je, kolega, nesanica? A nije čudo. Dan je upeče sunce, a noć u Boga mi i mesec. Trup, paparučnik! Jedinici se! Potporučniče, došao sam da se oprostimo. E pa, druže, zastani čak. Bilo mi je drago. Meni. I nemojte nešto da zamerite. Stan vam je prazan, možete se useliti koliko popodne. Mogu li još nešto da učinim za vas? Ništa, hvala. Pozdravite mi, Beograd. Majore, došao sam da se oprostim sa vama. Prethodno morate skratiti brkove u skladu sa propisima. Vi ste još uvek aktivni mlađi starešina JNA, ako se ne varam. Još 40 minuta. Javite mi se za 5 minuta sa ličnim izgledom u skladu sa propisima. A žao mi je što odlaziš, razumiješ? Koga ću sad rad na preferansu? Slab si igrač. Ne si ceraš. Aha. A brkovi? A neka narasi. A koliko si proveo u vojsci? 32 godine, tačno. I nikad nijesi odbio na vizijenje? Nikad. E, mogao se, vela to danas sebi da priuštiš. Naraš će brkovi, sam si kazao. Da. Čače. E, živio bi. Javi se. Halo. Je li to dežurni prvog bataljona? Slušaj. Da mi major Đaja ođe za minut. Trčećim korakom. Da bome daj raport. Može za...
nastavniče, za uspomenu od nas. Od, u dve vrste zbor. Drugovi vojnici, hvala. Zdravo! Zdravo! Dana napuštenu vojsku. Živjel. Ne mogu da shvatim. Do 30 momaka petorica ne mogu ni da se popnu. Samo Topolovac i Ninkovi idu ispod 12 sekundi. Gde vam je mladost? To treba da se spiče i za ispod 10. Šta vam je, druže potporučniče? Ispod 10? To ne može niko. Svako ko mi se ovih dana javi ispod 12, ima izlazak u grad. Baš bih volao da vidim to koji može ispod 10. Može. Dizalić. Zastavnik Špero je bio stariji čovjek, pa nije imao ko da nam pokaže. Možda ima oni koji bi se kladili. Za ispod 12. Za ispod 10. Po gajbu piva. Pa zašto po gajbu, vas je 30? Pa zato što u ovom vodu ima nekih kojima i kad gubim opkladu neću da platim pića. Pa malo pre si bio siguran da ćeš dobiti. Evo ja ću da dopunim do 30. Ili vam brka dovoljno pouzdan sudija? Ih! Ujebote. 6:50. Hvala, drug paparučnik. Zašto hvala? Pa za pivo.
Imate li malo vremena? Da popričamo. Ovde. Ako može, na sam. O čemu se radi? Morao bi da idem kući, drže potporučniče. Zastavnik Špero mi je rekao da si bio pre dva meseca. Mesec i po. I baš se mora. A nema tu šta da se krije. Juče mi je stiglo pismo od majke. Izgleda sam u vojsku stigao kao oženjena da neću tako izaći. Tako stoje stvari. Možda mati dramatizuje. Mjesec i po dana bez pisma. Kad god zovem telefonom nije kod kuće. Majka mi piše da već 20 dana spava kod svojih, otkad se to zove kod svojih. O posjetu ni riječi. Zovim njene, javlja se ona idiotska sprava, ona sekretarica. Klinka mi je sa starom. U govnima dovde. Probat ćemo nešto, Brko. Ne mogu da ti obećam, ali uradit ću sve što mogu. Ovu ordinarnu glupost koju ste mi dali napismeno smatram gomilom nebuloza. Prijateljski vam kao stariji savjetujem da to iscepate. A ja vam dajem časnu oficirsku reč da to neću pomenuti nikome. Pa, bojim se da je već kasno. Vi niste tako loš kao starešin. I vama je apsolutno mesto u vojsci. Molim vas, druže majore. Nisam završio, kapetane. Nemojte me prekidati, molim vas. Dakle, vi ste sasvim dobar starešin. Sa manjim nedostacima do duše. I vama je apsolutno mesto ovdje. Radije ispravite tih nekoliko sitnica na sebi i sve će biti u redu. Dozvolite, majore. Dozvoljavam. To mi je odluka od noćas i zato vas molim to proslediti ćaće. Mislite drugu pukovniku? Jeste, mislim drugu pukovniku. Ja se nadam da ja nisam uticao na takvu odluku. Ne, više od 5%. Sasvim podnošljiv procenat. Dobro. Preneću vaš zahtev drugu pukovniku. Hvala, drže majore. Baš ste ljubazni. Napred. Druže majore, dozvolite da... Dozvoljavam. Vojnik radi Željko iz moga voda, ima veliki problema. To je onaj što ga zovu Brka? Taj. Predložio bi da ga pustimo na vikend. Dobar je vojnik, prednjači u svemu. A o kakvim se problemima radi? Porodica, žena. Kad je posljednji put bio kod kuće? Pre dva meseca. Koliko imate vojnika u vodu koji nijedan put nisu išli kući? 16. Neću nikakve favorite u svom bataljonu, jel jasno? Ali, druže majore... Nema ali u razgovoru sa mnom. Druže majore, momak je stvarno dobar vojnik. 10 godina je stariji od svojih drugara u vodu. Ima i dete. Moje kompetencije kao komandira čete daju mi za pravo da mogu da ga pustim kući. Moje kompetencije su ipak malo veće od vaših. Ali nisu ni one bez limita. Ne budite drski. Voljno. Za subotu u 3.30 računajte sa bataljonskom uzbunom. Probao je sve što je mogao, ali jebeš ga, Brko, nije išli. Pokušat ćemo opet za 10 dana. Ma kurac nije mogao. Samo da je malo zapravo. Sumijem ja da je on uopšte pravo, kada ti kažem. Zastavnik Špero bi to sredio. Pokušao je i ovaj. Otkud znaš? Evo, na. Ništa, Brko, onda ti lepo u petak hvati žicu i nema problema. Nisam ti jedan. To. Neće niko primeti 100%. Ja u petak slavim mali jubilej. 10. put. Jesu ikad nešto primetili? Nesu. Thank you.
Oprostite, baš sam šeprta. Ma nisi. Sad jedino da se iskupim, pa da vas vodim na jedno piće. Ne idem na piće s ljudima koje ne poznajem i koji mene ne poznaju. Ja sam Fatima. Ne. Ne. A gdje ćete sjest? A ti? Moram na čarape boje dima, svakako. Na terasu Excelsiora. Doći ću čim ih nađem. I ti pazi drugi puta kako voziš. Ćao. Ja sam Meira. Znam. Nikad ne bih rekla da si oficir. Zašto? Nemam sablju brkove. Djeluješ drugačije, neozbiljnije. Spopadaš djevojke po ulicama kao neki dubrovački galeb. Pa isplatilo se. Misliš da jeste? Siguran sam da jeste. Sedimo ovdje, pričamo. Dok Fatima ne nađe čarape boje tima. Ima još dana. Postoji sutra, preko sutra. Kako ti se dopada Trebinje? Dopada mi se. Dopalo bi mi se mnogo manje da u njemu nema Meire. Zaista je tako. Nećeš me ponuditi. Izvini. Dok su po Evropi žene sa cigaretom izazivale sablazan, kod nas je to i tada bilo normalno. Čime se baviš? Bavim se čekanjem. Bojim se da ne razumem. Čekam da jedan Mirsad završi medicinu u Sarajevu. To je onaj kome si obećana. Ti i to znaš. Poznaješ li ga bar? Pa nije to baš tako u onom srednjevjekovnom smislu. Normalno da ga poznajemo, odrasli smo zajedno. Stvarno ne ličiš na oficira. Kad se vraćaš u Trebinje? Čim Fatima... Nađe čarape boje dima. Hoćeš sa mnom? Ipak ćemo autobusu. Zašto? Da ti ne objašnjavam, tako je bolje. Zaista bih voleo da te vidim. Možda je bolje da sad kreneš. Zašto? Zato što ako ostaneš, bojim se da ću učiniti nešto zbog čega ću kasnije zažariti. 2, 3, 1, 8, 6. Lako se pamti. Javi se. Nikad mi neće biti jasno zašto se broj 2, 3, 1, 8, 6 lako pamti. Ćao. Ćao. Ode ovaj. Ej, pa nešto si lutko zamišljena. Kakve čarape boje dima ako Boga znaš? Izgleda mi da ću tvoje čarape boje dima ja platiti. Mama, ti si. Fina osoba. A skoro potpuno prazna. Kako je Milašin? A Bože, mama, pa što ako se dala broj? Pa Dina i ja smo se razišli kao prijatelji. A to da pati, to ti se čini. Dobro, zvaću, časna reč. Slušaj, majko, vratila si me iz hodnika i da ne platiš mnogo. Idemo u obilazak. Zvaću ja tebe ovih dana, važi. Čujemo se. Ćao. Više potrebno će jedinice se naziv. Ručnik.
Sve negde ti vojnik. I Brki nije krevet prazan. Nema ga ni njega. Šta ti spavaš u buđan? Ujutru je uzbuna. Otkud ti znaš da je ujutru uzbuna? Pa to se trupa paručniku u vojsku uvek zna. Teslina ulica. Teslina? Da. To vam je 500 metara odavde. Otprilike kad pređete ovaj stran... za 2,5 sata uzbuna. Šta da vam kaže? Ništa. Samo moli Boga da stignemo na vreme. Ako ne stignemo? Ako ne stignemo, onda smo najbolje obojice. Dobro jutro, druže. Dajte mi vozačku dozvolu. Smo li bili malo prebrzi? A niste vozili brzo, nego ste nisko lećeli. Izajte iz auta, morate dugati. Stižemo na vreme. Što ste mu rekli? Istinu. Žare ko žuti.
Ovo mi je, drugovi, heroj Ninkov. Tebe ću ja, Ninkov. U prde kanu, razumiješ? 30 dana. Pa ćeš ostat bez skraćenja. Kad tvoje druge i budu zaboravili da su bili u vojsi, ti ćeš se tek onda skinut. Uželjelo se dijete mamine gibanice i štrudle, jeli? Svi ćemo tako. Te tak popodne, subotu, nedjelju, doma. A ti agresore, nemoj vikendom ako Boga znaš. E, samo da me nije major Đaja molio za tebe. 30 dana bi ti mene u vojnički pritvor. Ovako kažnjavam te za 7 dana. Još i nadoknadit ona 3 dana što nijesi bio u kasarni. Ajde čitaj. Zbog samovoljnog napuštanja kasarne u vremenu od 5. do 8. ovog mjeseca kažnjavam vojnika Ninkov Žarka sa 7 dana vojničkog pritvora i produžavam vojni rok u trajanju od 3 dana. Naređenje izvršiti odmah. U Trebinju 9. ovog mjeseca pukovnik Radule Koprivica. I sami. Vidim. Ali ne razumijem. Ljudi služe godinu dana. Ja sam oslužio 8. Ti ljudi nisu starješine jedna. I to perspektivni starješine. Pa nisam ja za to. Duže pokončem. Daj, nemoj mi srat, molim. Sanjam čačak i morao, ko sve peče mrakiju, kad se pune. Majka i otac su i spomenik na groblju imaju, a još su živi. Volim ja ovo, ali više volim ono tamo. A ni ja se nije se napio prvijenca. Ne pamtim. Slušaj, kapetane, zavijem, mali. Ti si dobar čovjek. I to bar oficir. Jest da jebeš sve što kapom udariš, a ne pane, ali si dobar oficir. Tebe je mjesto ovdje. Tebe je mjesto i tamo. Nego, slušaj, jesi ti bio na godišnji? Nisam. E, fino. Ovo neka se zove godišnji, pa razmisli za ti mjesec dana. Čače, siguran sam ja. Neka ga pušti. Jutro je pametnije od večeri. Aj, gubi mi se s očima, Sikter. Sikter! Me rasplakat, nekrsto Moravski. Druži kapitane. Kaži, brege. Čačak, druži kapitane. Čačak. Mašala, moj Ibro, mašala. 7 dana kuće da te Bog vidi. Javi mi se sutra, te skinem s hrane. Thank you.
Je li istina da nam odlazite, kapetane Zarija Mali? Vidjet će se. Idemo odavde, Mirzade. Uvijek si voljela ovo mjesto. Idemo. Ne moraš da me voziš na aerodrom, pa autobusom sam za pola sata. Pa nemoj, druže, kapitane. Ako te nekad put nanese u Čačak, Plamenjača je 4 kilometra. Da krenemo. Sedi, imaš vremena. Halo? Šta se desilo? Desilo se. Zdravo. Zdravo. Kako je bilo? Uglavnom jako dosadno. Ma gde baš tog dana uzbuna? To mi je Pendelj namjestio 100%. Niko tebi nije namjestio ništa. Ti si nadobudni klipa, Ninko, to odavno hoću da ti kažem. Dobro je, brko, dobro je. Vjerovatno te je kupio time što ti je obećao 5 dana kod kuće, a? Kupio me time što je vozio 5 sati noću kao manijak da mi Sarajeva vrati u kasarnu prije uzbune. Thank you.
duše mi u nos. Šta radiš ti na neprijateljskoj strani? Izvini se, drugari. Potporučnik me tako rasporedio. Života ti, daj mi gutlja i krepa odžić. Jesi se umorio, Petra? Da, kak je umorio? Gdje ću se ja umoriti? Ili, je li ima neku cigari? Šta je, opet od mene, a? Sješ neka? Daj. Sješ. Popovski. Neka mi se potporučnik Pendelj javi čim stigne u kasar. Razumem, druže majore. Ali on je, druže majore, išao na teren sa vodom i dok je komandir voda bio zastavnik Špero. Neću nikakve rasprave sa počinjenima u svom bataljonu i neću nikakva civilna lica na terenu, jasno? Razumem, druže majore. Eto, tako stoje stvari, moj Petar. Između nas dvojice ostaje sve isto. I ostajemo prijatelji, jel' tako? Viđat ćemo se u gradu, kafani kod mene. Samo na poligonu više ne. Ti znaš da se u vojsci naređenja moraju izvršavati. A mi ostajemo prijatelji. O, vidi moj jarana! A tebe, generale, nešto nema u Kuglani. Ha? Ajde, dođi danas. Slabo bacam nešto u posljednje vreme. Ti znaš kad ja bacam najbolje, a? Zdravo, Seko. Halo? Zdravo, mama. Kad je umro? Ima li tu neko s tobom? Da, krenut ću odmah samo da nazovem pukovnika i odem do kasarne. Dobro, pazit ću kako vozim, budi bez brige. Pake bruke nije bilo odavno. Tiše, tiše. Mora Savko živo čuti. Neka zna cijel svijet. Kurvu si rodila i to najgoru vojničku. A ti mi nećeš iskuće, ja ti kažem. Odraću ga. Kako ću Safetu naoči? Mir sad njemu ne bi to učinio, garant. Nađem li otlučanu, ti ćeš mi platiti. Ja ću mu suditi. Nećeš ti ništa. Mirsad, doktor, neki momak. Taj momak vode jednu za drugom po Sarajevu. Muško je, može mu se. A ti iz kuće nećeš izići, da znaš. Zašto, ćeri, za Boga? Zna li još Iko? Čuješ ti šta je tebe pitao, zna li još Iko? Ne. E, tako će i ostati. Zašto, Mejra, pobogu? Ma ja sam ti lijepo govorila. Uda je Džemo sa 17. Ti nećeš, hoćeš školu da završi.
Kome je škola dobra donijela? Meni? Kako se zove? Čuješ šta te pitam? Neven. Neven Pendelj. A neće gospođica doktora, hoće vojno lice. Nećeš ga više vidjeti. Ajde, obećaj mi. Dosta! Kukavica, jeo mi iz ruke. Ajde, obećaj mi. Zadavit ću je, ubit ću te. A ja ću njega. Sabri ja. Ajde na spavanje. Brzo! Je li te imala? Čuješ li, Mejro, što ja tebe pitam? I molim te... Pazi kako voziš. Dina te mnogo pozdravila. Zamolila je da ti kažem da je bila spremna da dođe. I sve je već bilo spakovano. A baš ste bili par. A od para, ona u Pariz na postdiplomske, a on u Trebinje. Dedi si mnogo nedostaja. Ja sam na njega često mislim. Smirio se on siroma. A mnogo se napatio. Mora, mama. Pazi, sine, kako voziš. Sad majka ima samo tebe. Dobro je, mama, brate. Javlja se češće. Majka će da plati. Baš teta. Bili ste dobar par. Mama, ženim se čim se vratim u Trebinje. Kuća Žarka Ninkova. Jeste, ali on je u vojsci. Ja sam njegov komandir iz vojske. Oh, to ste vi. Žarko nam je toliko toga lepo pričao o vama. Baš ste me obradovali. Jako smo vam zahvalni što ga tako često puštate kući. Izvolite. Njih dvoje su toliko vezani jedno za drugo. Žarko je tako požrtvovan. Retko bi ga brat činio za sestru ono što on radi za Jelicu. Te aplazije, doktor nam je pričao, toliko su bolne. Ljudi padaju u nesvest. Koštana srž se vati odavde. Žarko to podnosi. Kad moja i tatina nije u redu. Baš je lepo što ste svratili. Hoćete rakicu? Ne, hvala. Sad ću kafu da vam donesem. Krenuo bih. Šta da kažem, Žarko? Kako je Jelica sada? Isto. Leukemija vam je takva, bez bolova. Srećo. Se samo ugase. Produžava se dok ima plazme i koštane srži. Ne može i to u nedogled. Bedna moje deca. Nemojte. Njih dvoje su toliko vezani jedno za drugo. Ne znam zašto je baš moralo nama da se desi.
morao bi da krenem. Sačekajte da mu nešto spakujem, molim vas. Rahime, javi neka mi pošalju Žarka Ninkova. Ninkov je dobio izlazak u grad, druže potporučniče. Koga je pustio? Čača lično. Bio je jutros najbolji na gađanju. Vratio sam u rumu do tvoje majke. Poporučnik, telegram za Ninkov. Dovedi mi Ninkova. Razumem, drug poporučnik. Druže potporučniče, vojnik Žarko Ninkov, javno se po... Avion iz Dubrovnika u 2. Tako ćeš najbrže stići. Vratit ću vam.
Hvala ti. Ti ako se jedan dan s nekim ne sudariš, ne možeš da zaspiš. Šta je s Majorom? Vidio vas je njen brat neko večer. Drže je zaključan. Sad bježi, molim te da nas neko ne vidi zajedno. Viđaš li je? Ne viđa niko osim matere. Ćao. Čudna bješe ova nova godina, čudna bješe ova nova godina, još čudnija u godini srijeda, još čudnija. Čekaj. Znaš ti ono, što bi dike ode u vojnike, što bi škarta ode da se karta, ha? Ne znam. Eto, generale, da mi naučiš da sljedeći put pod obavezno. Hajde sad nastavi. Isprosi se, moja draga lijepa, isprosi se. Ko poruča? Lijepo, imat ćemo duet. Silazi. Sam mi te Allah poslao. Sad ću ti jebat materinu mater. Brže ubiše potporučnika! Prateći vod u dvije vrste, sport! Drugoj vojnici, zdravo! Zdravo! Propada nam dijete, Džemajle. Samo da vam kažem hvala i da se pozdravim.
Ideš? Idem kući. Nema smisla više ovako. To se sakrat ne može. Treba se suočiti s nedaćama. Imaš pravo. Sa nedaćama se treba suočiti. Idem. Pustili su me samo na 5 minuta. Idem se oprostiti sa ostalim. Čuvaj se. Nećeš da izađemo u grad. Možemo i prenoćiti. Nema potrebe. Ja znam da sam izabrala najnezgodniji trenutak da te povrijedim. Ali hoću da znaš da je to trajalo i prije tvog odlaska u vojsku. Ali ako ti hoćeš zbilja, možemo prenoćiti. Idem. Podnesi tužbu za razvod čim se vratiš. Da se bar raziđemo kao ljudi. Idi.